Koliko god bili daleko jedni od drugih, koliko god bili različiti, svi prepoznajemo najbolje. Mi povezujemo ceo svijet. Plantaže, vina kojima svijet vjeruje. Žuti cvet. Vinarija Aleksić. Treba piti kada si u posebnom raspoloženju ili kada želiš da budeš u posebnom raspoloženju. Sve je jedno. U svakom slučaju priča o vinu je bezvremena i važna ne samo za pojedinca, već i za naciju kao cjelinu. Za našu zemlju prošla godina je bila veoma specifična kada je o razvoju vinarstva reč. Šta je 2020. godina donela vinarstvu Srbije? Na dekanteru, jednom od najprestižnijih vinskih takmičenja na svetu, prvi put je jedno vino iz Srbije postalo platinasto. Reč je o barikiranom Chardonnayu Omnibus Lector iz 2015. godine vinarije Erdevik. Na istom takmičenju prvi put je jedna autohtona sorta dobila zlato. Ovo važno priznanje osvojila je vinarija Grabak za Vivak Prokupac iz 2017. godine. Krajem godine vlada Srbije usvojila je važan dokument za srpske vinare i vinogradare, strategiju razvoja vinskog sektora u narednih 10 godina. Organizovan je peti po redu dan naše najperspektivnije sorte Prokupca. Emisija Lady of Wine je emitovala svoje 90. izdanje. A evo još nekih utisaka. Pa meni se dopada što smo mi u stvari počeli da upoznajemo našu zemlju Srbiju i ja bih voljela da mi to nastavimo. Evo, vreme korone nam je u stvari donelo jednu novu dimenziju. Srbija je počela da tumara po sobstvenoj zemlji, a Srbija je prelepa zemlja. Ja sam prošle godine obeležila 20 godina kako radim znanje i imanja, pre toga 15 godina u dopisničkoj redakciji i stvarno sam imala tu privilegiju da kroz posao upoznam sobstvenu zemlju, a onda i ceo svet. I Srbija je jedna prebogata i prelepa zemlja. Ja samo ne znam zašto smo mi rešili da budemo siromašni u takvom blagostanju. I nekako mi se čini da je ova cela situacija koja je uzbudila ceo svet nama u stvari pokazala nešto što smo mi zanemarili. I ja bih voljela da mi to nastavimo. Otvorit će se sve i lepo je putovati po svetu, ali je lepo voleti i upoznati svoju zemlju. Ja to želim. Da mi u stvari prepoznamo naše mogućnosti i da se mi udobno osjećamo u svojoj zemlji, a onda je ceo svet naš. A tvoja lična želja? Pa moja lična želja je opet vezana za putovanje. Planirala sam ove zime da idem na Bali, ali to neće biti moguće. Ja želim da sledeću zimu provedem mjesec dana na Baliju. Prvo ja sam julsko dete i onda dobijem dva leta u toku godine, ali mi se Bali dopada zato što tamo žive tri religije. Žive hrišćani ravnopravno, muslimani i hindu. I oni stalno nešto slave, pošto tri religije, puno ceremonije, puno slavlja, puno veselja i ljudi prosto poštuju jedni druge i onda je to bogatstvo različitosti u stvari njihova najveća prednost. Kod hindu religije mi se posebno dopada što svaka kuća ima svoj hram i oni svakoga jutra i svake večeri u stvari prinose ponude svom hramu i zahvale se za sve darove koje imaju i požele naravno blagostanje, sreću, zadovoljstvo i zdravlje za svoju porodicu, za svoje prijatelje, tako da oni stalno žive u stvari u molitvama i u zahvalnosti i to ih čini da su tako stabilni, tako veseli, bez obzira kakvog su materijalnog stanja, jer svuda ima i više i srednje i niže klase. Tako da bih voljela u stvari
stvari da i kad god odem na istok, ja u stvari donesem tu energiju i širim je na ovom prostoru, jer mi imamo to veliko bogatstvo da imamo 30 nacionalnosti na ovom malom prostoru i to je takvo bogatstvo i ukusa i mirisa i ritmova i motiva na narodnim nošnjima i da od toga napravimo prednost, a ne manu, i da zovemo ljude iz celog sveta da oni dođu kod nas i opet uživaju u tom izobilju. Da, u stvari bi trebalo da učimo od njih. Da učimo tu neku, u stvari, toleranciju i poštovanje i radost. Da se svi radujemo za svačiju radost. I sa čime nazdravljaš za sve te lepe želje i snove? Sa čime ćeš nazdraviti da te želje odu u univerzum i da se ostvare? Volim da pijem bermet i probala sam u Karlovcima prvi put i onda sam obišla sve vinarije i uvek je različit. To je u stvari ta divna harmonija ukusa. Oni kažu da tu ima nekih 16 špecija i svako to naravno kombinuje kako on želi. Svaki bermet u stvari liči na svog vinara. Pa bermetom ću da nazdravim i sebi, i svojoj porodici, i celom svetu, da budemo zdravi, veseli, kreativni i da vratimo tu radost stvaranja, zato što je lepo da čovek svu svoju energiju kreativnu izrazi, da li je to kroz ručni rad, da li je to kroz emisiju, da li je to program za kompjuter, da li pravi cipele. U svakom slučaju stvaranje je nešto što će da nas povede u neko bolje osjećanje. I samo sam htjela da kažem da sam čitala Teslu ozbiljno i da sam u stvari u njegovoj knjizi Moji pronalasci pronašla da se on u stvari najviše bavio zdravljem i imunitetom, baš u toj knjizi Naroda, i da kažem da je njegova misao da se imunitet i energija jednog naroda podiže radom, mirom i biološki vrednom hranom. Mi ovdje nemamo bermet, ali ćemo prvom prilikom, kad budemo mogli, otići do Sremskih Karlovaca i nazdraviti i uživo sa bermet. Volela bih da to bude zajednička priča. U narednim minutima pričat ćemo o vinima koja su svako na svoj način jedinstveni, ne samo po ukusu i mirisu, već po svakom segmentu njihovog stvaranja. Vino od Cabernet Sauvignona, kako je Kardaš vinare Aleksić, uvek je izazov za proizvođača, jer je ovo jedna od omiljenih, ali i najrasprostranjenijih sorti na svetu. Kako napraviti vino od Cabernet Sauvignona, a da bude prepoznatljivo, da osim imena ima još nešto samo vaše, to je neki tajni sastojak u samoj boci? Tajne se ne otkrivaju. Šalim se. Jeste Cabernet kralj crnih sorti grožđa i uvek je teško i uvek je izazov napraviti nešto drugačije, razlikovati se na tržištu, ponuditi nešto potrošačima što do sad nisu probali, što do sad ne postoji. Ja mislim da osim neke ljubavi koje date vinu tokom proizvodnje, i svaki tehnolog ima neki svoj princip rada i način rada, da tu dosta utiče cijela ta energija koja se uklopi u tokom proizvodnje sa cijelim našim timom, sa vinogradarima, sa podrumarima. Prosto da do tog završnog dela postoji puno ljubavi, puno truda, puno energije koje se uloži, i onda to prosto bude nešto drugačije. Ono što mislim da dosta isto razlikuje Cabernet na tržištu su definitivno vrsta hrasta u kome odležava. Mi smo još uvek naklonjeni domaćem hrastu, prosto neki rezultat koji dobijamo sa domaćim hrastom je dao neku dobitnu kombinaciju i to za sada ne menjamo. Tako da mislim da je uvek tajni sastojak bilo koje proizvodnje vina ljubav, energija i volja koju uložite u ceo taj proizvod. Sljedeći korak u stvari, ili jedan korak iznad kruna Cabernet Sauvignona i ovog vašeg brenda Kardaš je Kardaš Limited. On je premium vino, je li tako? Yes. I osim cene, naravno, po čemu se još razlikuje? Šta je to što ga odvaja od ovog, da kažem, običnog Kardaša? Da, to jeste Kardaš Limited iz naše limitirane serije, i ona dolazi samo iz godina kad smo zaista zadovoljni kvalitetom grožđa i prosto kad se svi parametri poklope. Ovo je trenutno na tržištu 2015. godina, proizvodi se u nekih, recimo, 6000 boca godišnje, ne više od toga, i on stvarno je onako školski primjer i odležavanja i u boci i u buretu. Prosto čeka svoj pravi trenutak i svoje pravo vreme.
I njegova limitirana serija je upravo zbog te male proizvodnje, drugo ne izlazi svake godine. I mislim da se onako izdvojio i već našao neke svoje potrošače na tržištu. Svaka vinarija se trudi da svojim vinima neki karakterističan naziv. I kažu mnogi vinari da to nije uopšte lako. Zašto Kardaš? Ja kažem, to je proces kao kada treba da dobijete dete i sad mu trebate izabrati ime. Znači, morate da ga obeležite prosto za ceo svoj život. Kardaš, ova osnovna verzija iz koje je potekla i limited serija, to je prvo vino koje su proizvodili naši roditelji, znači bili su i dalje su u stvari ljubitelji Cabernet-a i nešto što je krenulo još iz te garažne proizvodnje. I to vino se bukvalno pilo sa prijateljima, delilo se prijateljima, kumovima za neke proslave i neke važne datume i Kardaš je u stvari turcizam koji je onako naziv za nekog vašeg najbližeg prijatelja, pobratima što bismo rekli. I to vino je namenjeno bilo svim našim prijateljima koji su bili velika podrška i dali podsticaj da mi krenemo u ozbiljniju proizvodnju i da izađemo na tržište sa ovim vinom. Tako da je zato Kardaš posvećen svim našim prijateljima, trenutnim, sadašnjim i budućim koji daju podršku vinariji. U današnjoj vinskoj edukaciji pričamo o tome šta su to barikirana vina, to jest kada se kaže da je neko vino barikirano i da li sva vina mogu da se barikiraju. Dakle, vina vrlo često odležavaju u takozvanim barikiranim burićima, odnosno to su burad napravljeno od hrasta pre svega. Barik inače znači da je vino nagorelo sa unutrašnje strane. Zašto je nagorelo? Zato što daje jednu specifičnost, odnosno specifične arome koje su vrlo prepoznatljive u vinu. Ono što je interesantno jeste da barik se uvek uglavnom rade burići od 225 litara, mogu i veće, ali to je ovako neki standard. I ono što interesantno jeste da ne mogu sva vina da odležavaju u ovakvim buradima. Zašto? Pre svega zbog samog stila vina koje imamo. Najčešće odležavaju crvena vina koje su moćna, koje su koncentrovana, koje ovako imaju puno tanina, puno telo. I na taj način one mogu da podnesu sve te barikirane tonove, dakle to su razne začinske tonovi dima, miris vanile, miris čokolade, čak i raznih drugih aroma koje su vrlo, vrlo prepoznatljive u samom vinu. Kada je u pitanju belo vino se vrlo retko barikira iz razloga što su vina stilski bela različiti, odnosno mnogo su elegantnije, mnogo su aromatičnije i prosto kada bi stavili svako belo vino u barik, one bi prosto izgubile tu lepotu i tu finoću sortnosti, uopšte te elegantnosti samog belog vina. Naravno da postoje određene sorte koje mogu da se, odnosno vina od određenih belih sorti koje mogu da se barikiraju, najčešće je to sorta, odnosno vina proizvedena od sorte Chardonnay, ali mi evo i na domaćem tržištu imamo vrlo često primere nekih čak i autohtonih sorti koje su odležavale u bariku, baš ispred mene je čaša Tamjanik je vinarija Jota. Tako da, zaista jako zanimljivo, iako onako neočekivano da jedna Tamajanika koja je vrlo onako fina, delikatna, ima te pre svega primarne arome koje se javljaju u njenoj mladosti, podnosi ovako lijepo barik. Tako da, eto, sjajan jedan primjer ovakvog vina. Jako važna stvar da u barik idu samo vrhunska vina, odnosno vina koja zaista za to imaju potencijal. I onda vi samo tim određujete njen stil, odnosno profil aromatski odležavanjem u takvim burićima. Za Prokupac se govori da je naša najperspektivnija autohtona sorta, a posebno kada je reč o Župskom vinogorju. Iz ovog dela Srbije stiže nam i Prokupac Jota iz istoimene vinarije. Ideja je bila da, naravno kao predstavnik župe i tog vinogorja, Prokupac bude jedno od vodećih vina. Kao i što znamo da svi u župi koji proizvode svoja vina imaju barem jednu etiketu vezanu za Prokupac, da li je to crveno vino ili
ili roze, ovaj Prokupac je uvek tu zastupljen. Prokupac u ovoj varijanti ide godinu dana u ovaj domaći hrast, to jest bura do, od 225 litara ili takozvani barici. Nakon toga ide u bocu najmanje godinu dana pre izlaska na tržište. I to je naš sistem od koga nećemo odstupati od i u budućnosti. Sve vaše etikete su prilično zanimljive. Evo ovaj Prokupac takođe možda je jednostavniji nego ostale, ali šta znači sve to? Čak i ta simbol jota isto ima svoju priču i svoju simboliku. Jota je nastalo naravno od, izvedeno od našeg prezimena Jotić, familije. Mi smo to vezali za jedan internacionalni matematički izraz jota, a ovde kod ove etikete je specifično što slovo P je ovaj koje naravno podsjeća na da je već asocijacija na Prokupac je napravljeno u ovaj od tih drvenih godova ovaj to jest od teksture hrasta samog bači. I zbog toga ovaj to je prepoznatljivo da bi već da kažemo u drugom nekom talasu asociralo kupca da se radi o Prokupcu iz drvenog, da kažemo, suda. Mi smo još uvek u nekoj istraživačkoj fazi samog, da kažemo, same proizvodnje i same tehnologije, tako da naša vinarija će se u budućnosti oslanjati na ozbiljno zrelom Prokupcu kao grožđu, fenolno zrelom, da Prokupac dovedemo na jednu eleganciju, znači da to vino bude izuzetan predstavnik elegantne neke linije, da je praktično elegancija ta koja bi trebala Prokupac da nosi sledećih godina. Uz vino je nekada dovoljno zanimljiva ideja sa kojom ono može da se složi i da nadopuni uobičajeni jelovnik. Evo šta nam Ana Lipovac, koja dugi niz godina živi u Beču, predlaže. Ono što bih ja izdvojila, pored mnogobrojnih kulinarskih specijaliteta, jeste svakako moja omiljena štrudla od jabuka, njihova apple štrudla. Ona se u nečemu razlikuje od naših štrudli od jabuka, utoliko što je ona, ima tanku koru koja se dosta razvija, ali ono što nju krasi jeste jedan sočni, bogati nadev koji je u stvari glavni deo štrudle, koji se sastoji od jabuka u najvećem, da kažem, to je najglavniji sastojak, da, zatim tu ide grožđe, ide orasi, ide buter, idu razni začini, neizbežni cimet, naravno, muskat i po želji ostali začini, tako da ona bude krupna, ona se krupno seče, dakle ne mora da se renda i eto, to je nadev koji je sam po sebi već ukusan, tako da pečenje ne zauzima mnogo vremena, prosto ona biva divna i hladna i topla, a najlepša je uz vanila sos. Penušava vina se u našim krajevima piju uglavnom kada se nešto proslavlja. Možda je vreme da penušcima damo priliku da se pokažu i u drugim situacijama, jer ih sada ima zaista kvalitetnih. Mi imamo tri penušava vina i sva tri imamo suvo, brut i val rosé. Sva tri naša vina se rade klasičnom šampanj metodom ili drugačije rečeno, tačnije rečeno, naknadnom fermentacijom u boci. Velika je razlika između vina koja su pravljena tom metodom ili Charmat metodom ili onaj najjednostavniji, da kažemo, obični CO2 metod. Ljudi koji budu imali ili koji su imali prilike da probaju više penuševih vina, lako mogu da posle dosta ispijenih boca, lako će prepoznati koje je rađeno Charmat metodom, koje je rađeno klasično šampanj metodom. Ono što je interesantno, mi smo se odlučili za taj najteži, ujedno i najskuplji metod,
Najskuplje, da, najskuplje iz tog razloga što zahteva dosta ručnog rada, dosta pažnje i imate mnogo, mnogo posla oko te jedne boce i u svakoj boci pojedinačno radi se ta sekundarna fermentacija. Znači, šarmat metode imate velike posude gde se sekundarna fermentacija odigrava na jednom mestu i razvija se po bocama. Interesantno vino, dobro penušao vino, ali opet nemate tu punoću ukusa, nemate tu slas, nemate tu kremu koja dolazi od kvasaca na kojima odležavaju vina u boci dugo, dugo vremena, dok se dešava ta sekundarna fermentacija pojedinačno u svakoj flaši. A ljude često buni, u stvari, zašto neka vina se zovu šampanjac, a druga penušavo vino, a u stvari su rađena na isti način? Šampanjac ima pravo da se zove penušavo vino samo koje je napravljeno u Francuskoj po klasičnom šampanj metodi u njihovoj pokrajini Šampanj. Sva ostala vina, bez obzira kojom se metodom prave, mogu nositi naziv penušavo vino. Samo je to razlika, prosto je takva zakonska regulativa i to poštuje ceo vinski svet i to je to. Znači, samo je razlika gde je to vino nastalo. Šampanjac je samo jedan, sve ostalo su penušava vina, bez obzira po kojoj se metodi radi. Mi radimo izuzetno kvalitetna penušava vina tom klasičnom metodom, ali se zovu penušava vina prosto jer dolazi iz Crne Gore, ne dolazi iz Francuske. Na sreću smo, imamo jako dobro podneblje, imamo dobro grožđe, imamo dosta toplih i sunčanih dana i sati koje je potrebno da bi se dobilo kvalitetno vino i dosta prostora, tehnologa, istrpljenja i pravimo vino onako po našem ukusu. Da, gledalci, ne shvate nešto pogrešno. Penušava vina koja se naprave šarmat metodom su dobra i kvalitetna i treba ih piti. To je ono što pravi razliku u ceni između penušavih vina. Znate, vi imate penušava vina od 600 dinara, od 800 dinara, od 1200 dinara, od 2000 dinara. E, to je ono što pravi razliku. Naravno, kvalitet samog vina i metod koji mi rađa. Bilo za koji ukus da se opredelite, svako vino, a i hrana, više će prijati u okruženju ljudi koje volimo. Početak godine i božićni praznici su vreme kada možemo više da se posvetimo jednim drugima i da se podsjetimo svih emocija koje nas spajaju. I vino u tom smislu ima mnogo veći značaj. Naravno da svi znamo da je najznačajnija uloga vina upravo u svetoj liturgiji. U jednom trenutku svi verujemo da našim molitvama i Božijom blagodaću to vino onda dobije jedan drugi karakter, da postaje krv Gospoda Isusa Hrista i da se mi njime pričešćujemo, gde se zapravo ta analogija od tajne večere pa do danas vrši bez prekida u jednom velikom, dakle, kontinuitetu i zapravo tajna večera je bila prva liturgija. Veoma je značajno i simbolično da je Hristos započeo svoju misiju upravo na jednoj svadbi gde je učinio prvo čudo, a to je bilo pretvaranje vode u vino. Slušao sam vladiku Grigorija kako je izneo jedno divno promišljanje, sozrcanje upravo te priče, koliko je to zapravo jedan putokaz i svima nama u životu, da ako ne dođe do neke promene u našem životu, ako ne krenemo putem individuacije, kako bi rekao Carl Gustav Jung, ili oboženja, kako govore pravoslavni, mi ćemo ostati voda. Mi voda i jesmo 70%, je li tako? Ali ovim našim naporom, ulaskom u askezu i participiranjem u nekom duhovnom životu, mi onda se transformišemo u vino. E, to je taj neki viši stepen i viši kvalitet koji se traži od svakog od nas. Mislim da hrišćanstvo nije potrošena religija, mislim da hrišćanstvo i tekako ima, naročito pravoslavlje, jedan ogroman potencijal koji može da unese i nadu i veru u ljubav u ljudske duše. Ja ne mogu da zaboravim da je meni otac gotovo svake godine pevao jednu pesmicu upravo na Badnje veče, a ona glasi: sve je mirno, svud je tiho,
Samo jedna zvezda tamo, samo jedna zvezda tamo, pokazuje da se je Hristos rodio. Hristos se rodi. Vaistino se rodi.